Мир Божий Христос се роди. Данас е најрадосниот празник. Воистину се роди, или како во Библија лепо пише, слава на висини Богу, а на земји мир меѓу луѓето добра воља. Тоа е тренутно најпотребније, чини ми се, читавом свету, па и Пироту. Желим да свим пироцианцима честитам Божић и све предстојеће и прошле празнике. Надам се да ћемо их провести у миру и здрављу. И оно што је најбитније да будемо живи и здрави. Све остало ћемо, надам се, сами успети да изборимо. Оно што такође важно, стиче се утисак да се људи полако враћају правим вредностима, поред осталог и вери. Ја мислим да је доста тога учинила поротак веронауке у школе, доста тога су учинили и медији, а доста тога је учинило и тешко време када се људи окрећу правим вредностима и традицијама. Надам се да ће се тако наставити и даље, јер лепо је видети пуно цркве. Ја сам јуче обишао и нека насилја као што је Танаско Рајић, Пољска Ржана, тамо је такође било препуно. Људи су се окупили за паљање бадњака, делили су се и чесници, и колачи, и пакетици. Тако је било и у многим другим деловима наше града и у многим деловима наше земље. И то је за сваку похвалу. Упрко свему, упрко тешкоћама које су евидентне, ипак у ваквим приликама се радост на лицима људи може видети. Па ово су лепи дани. Ово су лепи дани када се прашта једно другом. Сви смо ми грешили, нема ко не греши током године. И ово је прилика да једноставно опростимо и себе и другима и да кренемо у боље дане, онако свеже. Нека то и буде Божићна порука. Јесте, нека буде Божићна порука, нека се сви осећају лепо у 2013. години и да славимо још много Божића. Хвала, претјевиће. Хвала, јамо.